Dureksova kampanja Lovil 2014. u saradnji sa gradom Beogradom i nevladinom organizacijom Moj lepi grad ovog leta na ulicama Beograda informiše i edukuje mlade o važnosti očuvanja reproduktivnog zdravlja. Više o samoj kampanji možete saznati na Durex Srbija Facebook stranici, a za sada pogledajte šta je naša kamera zabeležila. Shut me down.